Danas je 5. oktobar, 17 godina posle, kako to vama izgleda? Pa tužno i jadno. Oni koji su izgubili 5. oktobar bili su tu samo radi sebe i onda su napuštili sve te opozicione stranke iz DOS-a koje su bile na vlasti i pobegli su glavom bez obzira, ko zna šta su sve dobro sebi doneli. I onda su doveli ove sad koji su izgubili 5. oktobar i oni su sad na vlast koji hoće da ponište 5. oktobar. Ali šta da radiš, Srbije je to. Dobro, a koliko ima krivice i u nekim postupanjima, recimo tih stranaka koje su bile u tada u DOS-u, da dođe do svega ovoga na kraju? Pa upravo sam ti to rekao, oni koji su uništili 5. oktobar, oni su pobegli glavom bez obzira i sve te stranke koje su činili DOS u vreme 5. oktobra i sad sede u neku debelu ladovinu i uživaju.